paparazzo. Dobrodošli u još jedno izdanje Hype paparazza. Ekipa našeg paparazza krstarila je prestonicom i uočila aktualnu reality učesnicu Aneli Ahmić. Nismo časili časa, već smo odmah krenuli za njom, da vidimo kuda se ona to uputila. Aneli se vozikala po Beogradu i završila na šalteru brze hrane, koju je još brže pojela. Biće da je baš ogladnela, jer je odmah sve smazala, i to na parkingu. Mi smo nastavili za njom, u nadi da ćemo vidjeti njenog novog dečka, budući da se već neko vreme piše o njenoj novoj ljubavi koja ju je zadesila čim je izašla iz realitija. Ahmićevu smo ispratili do jedne zgrade na Novom Beogradu. Ovde kažu da živi upravo njen novi izabranik. Sačekali smo da uhvatimo te kadrove i otkrijemo o kome je reč, ali ovog puta nismo imali sreće.
Ono što je sigurno je to da će Haj Paparaco za svoje gledaoce saznati ko je srećnik, kojeg je Aneli izabrala nakon burne veze sa Janjušem, koja se neslavno završila. Krenuli smo dalje. Spremite se za naredne kadrove koje ste baš vi tražili. Hype je nastavio da kruzira prestonicom, a vi ostanite uz Hype televiziju do sledećeg viđenja. Paparazzo.